never been a thing for a city. A child born of a dream of my life. They be me. Mondo opet pitanje. Kako si mogla ostaviti tako lepu devojku? Ne odgovara ti. To je problem. Ne odgovara, se da sam tu. I sad oni bi da ti na silu budeš sa njom. A ne može, druže, nešto ne ide. Nešto nije kvrcnulo. Kartira. Svako ima pravo da radi sa svojim. Nemam ja pravo, ja sam možda bio nemoralniji i od Filipa i od svih i to. Sad ja neko držim predavanja, moram. Kažem ti. Da je moja jedna najvećih ljubavi je bila zauzeta. A kad bi svi bili iskreni ovdje, iskreni prema sebi prvo pa prema svemu, znaš koja bi drugačija priča bila i komentari i sve? Ne, ja ne volim lažna moralisanja. A to me ti priča. Lažna moralisanja. Onda, znaš, izdavljeno sam se ošli u mesto, čekaj druže. Onda se treba reći, prvi koji je... Ja rekao je meni Filip to, a ja to dobro nisam tako ugodio. Prvi koji je udirno u tvoju instituciju braka, Osman Karić, što njega nije spomenuo. Osman je prvi rekao da ste zaljubljeni ovo, je li tako? Da. A da, to jest. Ako ste mu udonje, borite za Zistru, onda napušte produkciju. Šta se uradi? Što ste vi dve nedelje u izolaciji? Šta zbog Zadrugovizije? Zadrugovizije je bilo u subotu. U petak su mogli biti nomaciju i u nedelju. Ako ćete zboriti za pravdu, istinu? Nemojte meni ispočitavati o pravdi. Da, po svemu sudeći i treća. Nemojte meni ispočitavati o nečemu, a ne znate o čemu se radi. Ako sam mu rekao 700 puta, si normalan, gdje ćeš uzeti ženu? Njoj ne govorim ništa, jer je to njen život i žena sama neko odluči. Šta god odluči, ja ću pozdraviti. Druže. Ljudi moraju biti srećni. Na stranu to onda posle šta ti je žao. U njenom životu je nebit, vidi. Taman, vidi, nebitno je drsni svi i da nije, to je njen stvar. Jednostavno osjećate skobu tu. I tu je njen problem, ona će s tim izaći. Da li će preći preko toga, doći sebi, vratiti se mužu, hvala, daj Bože. Ako neće, ide žena dalje svoj put, Filip je nebitan, možda uđe neki za 5 mjeseci, 10, možda ženi svi, to je život. Ma bre, grota biti u odnosu ako nisi srećan. O tome ja pričam. I sad me neko da ustaje da mi priča, morala vi, bre, prvo. To je njen brak. Ako ti napolju si u stanju da budeš s devojkom koja ima deka. Ovdje morali se skupiti mjeftog. Ja ne želim da se vidim narodom, nabijem na kurac narod. Narod je nemoralniji od svih nas ovdje. Isti koji mi. Razumeš? I to se sve dešava. Ja vidim, ako su ja vidio promjenu, vidim promjenu da je žena drugačija, da se to, da se joj nešto dešava, ja njoj savjet neću, ja te, ej, sad, rekao sam u početku, znaš, 100 puta sam rekao, i ovo što ću reći, večera se neće Filipu svidjeti, ja komedu, on sutra da lila, da kaže, evo da, jesi, ja želim da budu, on ne bi znao šta da radi sa njom, on bi se pogubio, on bi se izgubio, i čak mi tu, da, naravno da može se desiti za 2 mjeseca i to će da Filip znači, to nije to. Druže, ova žena, Bože, ali... Ali i opet ne treba, razumeš, nebitan je sad on tu ako gledamo te stvari. Da, nebitan je totalno, njen život, da li će, na koji će ona stranu, može žena neće biti nizak, niti treba da bude, mu jednostavno ne prijeti, to je njen život, ne mogu ja nju osuditi. Što njoj više nije prijetno u vezi, braku, u drugarstvu, prijateljstvu. Pa evo svakog, to je njen život. Svakog puno osob koji bi, na primjer, osudio nju, da ga pitaš, da li si ti za to da ona ostane u tom braku? Evo, super sve, ali da nije srećna. Kao što očigledno, da bi kao smudima ustara rekla. To je bolest. Nije mi to. To je bolest. A sad, svako će ti kaže... Da, ona nije rekla da kaže prvo. Veliku odgovornost ona ima. I to ne treba ženu propustiti. Jeste možda s druge strane, ako je to postoji, ja ne mogu da tvrdim sa sigurnošću, ja sam rekao ono što, ja eto koji gledalac vidim, tu sam svedok, ali to možda nije tako, možda je to, znaš, ne znam ja, prijaju da pobegne od svojih problema. Razumeš što ću ti kažem? Da ustavim, opet, to je njena stvar, njen život. Možda nije pošteno prema, ajde, kao Denu, ali jebe mu mater. Do sad ovih, da li ne musim ljuditi, meni žena da dođe, da je hoće da poljubim, da me jednom kaže, okej, nervozna si, ne znam. Drugi put, treći put kad bi rekla, ma, doviđenja prijatno. E, sad sam to ti kao. Doviđenja prijatno, nemoj se ljutiti. Nebitno da li on krivi, jer nije nešto. Tri put da ti mene ne da poljubiš, ma nosi se Dalila u 100 kuraca, da si 100 puta Dalila i da si Samson i Dalila. Razumeš što ti kažem? Ali ti hoće, pošteno mi je i to, što on, dečku to ne smeta, on želi da čeka svoj, i to podržavam. Imaš ljudi, ja znam mnogo ljudi koji su oprostili prevare, ona nije uradila ništa. Koji su oprostili mužu prevaru, ženi prevaru i žive dan danas, nemoj više, idemo dalje. To je takva ljubav. Ja to i to razumem. I sve razumem, razumeš.
Ali jebi ga, ne volim, ne, šta, ne, ona, ne volim laž na Mona Lisa. Ali bi pošteno bila ga poljubio, ako ne osjećam. Ne, ne bi. Pa, na, pa ne bi. Ne bi. Pa naravno da bi ja zadovoljila šta. Ali ti ako kakav gnev navučeš, nećeš zbog toga što ćeš ustati biti iskrena, nego baš tim postupcima koji će da se, ako se prolongiraju, nastave. Razumeš, tim nekim onda i zavlačenjima možda i... Ti si sama rekla kad si ustala, videla si to, delo je odvratno. Mateja, sebe nisi prepoznala, tako? Da. Vidi, ona svađa sutra, ta, na primjer, da se, eto, stvarno, da ljudi bezume, oni bi se pobili, onaj Filip car. Oni bi se pobili. On ne bi znao šta je sa njom, oni bi se pobili. To su dva različita magneta, dva različita pola. To je bolestan odnos u prijateljstvu. Oni su se gađali bre šoljama u prijateljstvu, a zamisli u vezi. Pa ovdje bi sklonili nam i one male nožiće. Pa jeste tako. Ja sam njemu rekao, druže, šta ti radi da Danilo sam kaže za mene? Šta ti? Kaže, ne znam, kaže, ja se prvi put bojim, kaže, ja ne znam šta bi. On ne zna, da ne zna šta bi. U Beču i sad. A ono se vidi on. Ona horor, čovjek proživio samo horor. Pa vidite sve što je. Znaš, voli me to što meni su neko razumeš. Nisi upućen, dečko. Ne znaš šta se dešava. Nisi pustili ceo snimak. Ni ti nisi znala šta je on treba to večer da kaže. Mogu ti samo nešto reći. Ali ovo govno što nije telo to da kaže, to je đubre, razumeš. Vidio je da, mislio je da si ljuta, kao reče, kao da te razume, da neće ti više prilaziti, opterećivati, pustit ćeš više. I kad je vidio govno da si ti smeješ, on je odustao. Kad je vidio da ti nisi ljuta, on je odustao da kaže. Nisam ti reći da je neću prilaziti, nego da je neću više problema. Zašto su ljudi napali, kao što sam sad smijala? Pa ja ne mogu da se ne smijem ako mi je nešto smiješno. Ja to ne kapiram. A zamisli da te ko neko napade ti... što se smeješ. Pa napali su me. Danas su me i napali zbog smijanja. Znaš šta je mene malo nego nisam ti ulazio. Ne, on je napao danas, većinu što se kao smiješak li bi ovo nešto. Ja shvaćam da neko, kad neko, samo poslušaj do kraja, kad neko donosi i osudu, i ovu ono, i kritiku daje i sve. Ali da toliko primaš srcu, da kreneš plakat, pritom, da mi neko kaže da si bio sa oženjenom ženom, prva stvar. Druga stvar, ušao si ovdje isto u zadrugu. Mina je bila emotivno vezana za Vladimira. Krenuo si oko nje, krenuo si s njom u vezu, u nešto što je bilo tuđe, u nešto što je neispravno. Pritom, tu se nisi pokazao tim odnosima, tukli se ovo ono. Vani nema koga, nisi jebao u čije odnose, nisi ulazio. Ovdje radiš, bila s X-om kad je bio s njom. Tako je, ovdje radiš djevojce od 17 godina, dijete, bez njenih roditelja, ne znaš ni šta misle, ni šta žele. To je njihovo, ja to ne komentarišu. Puno si problema da pričaš o tuđim problemima. Dobro, o mene malo drugačije gleda zbog toga, nije on to... Znam ja mu nisam ni uzeo za zlo, jer svako ima pravo da iznese svoje mišljenje i da priča šta hoće, jer sam u krivu. Dobro, nismo mi krivci, evo ja želim da budem iz nogu. Jer ja sam im družan, sad sam pričao da vidim njemu. Jedna najveća moja ljubav je imala dečka. 3 godine smo bili zajedno, znači volio sam tu devojku kao Bogu. Ja malo da nisam kriv, ja bi se digao, ja bi se svađao sa svima. Ja bi poludio, nego osjećam se kriv zato šutim i kenjam, razumiješ? Stada sere. Da, ma neću da mi neko drži moralna predavanja koji je isti koji ja. Ja nikad iza sebe gdje sam dobro. Nemojte pred tatom tako vam pričati, ovo mi tata u predstavi. On je sad u bedu totalno me. Jel on misli sad da nešto loše on radi. I on je u bedu. Razumije, Meden je u bedu. Najlakše, vidi, najlakše je u realitu čekati da neko napravi sranje, kao što ste ih dvoje. I sad ja njima moralisam. Ja sam rekao, ja Dalilu i Dejana kao reality igrača ne podnosim isto kao i Šrešićku, taj tip Mića i ova, kako se zove, Irma. Ja to ne volim. Ja sam dobra žena, normalna, kad je ovdje da ne priča, jer taj ponekad nešto prokomentarišemo. Da se sme, da je čovjek. Dve osobe za stolom. Da je čovjek. I kod Dejana sam vidio tu neku ljudskost, da se promenio sve to. Znači, mani realitet. Ti u svojoj muci kažeš, eto ja sad ne mogu za stolom, da, kako rekao, da cepam, zato što je u takvoj situaciji da ne bi neko... Šta da cepaš? Zato ti ja prošle godine nisam puno šajtaru u 20 situacije sam prokonio. Ne znam šta mi se može desiti u životu. Jemu do realitija što ne može da cepa ostavlja. Sam sam se. On si je dozvolio prošle godine. Tebi se vidi po tvojim izlaganjima da su blendati. Normalno, meni je dobro to. Miki, on si je dobro. Jebuj realitiji sve. Šaj prošle godine. Tarinu diskvalifikaciju platio 50.000, njene balone 20, ženi dao 130, ova mu se ustala u život. Ona je izašla van, meni su likovo, s njom pio okolo i pisao samo nek se plaća i ne znam šta. A danas dovodiš sud, ja s takvim ljudima neću da budem u okruženju, neću da sjedim. Ne seri! Ali sve na stranu to... Ne seri, skačeš sam sebi u stomak.
Šta je ispao frajer u tim situacijama? Pa da ti kako... Kako nije dao 50.000 za nju, ovdje ženu isplati, ovo ono to što on dileja je dileja. Kad se kaješ da kaješ. Da, i, dile, i šta je iza toga? Majke, ti si ali čekaj, stani, ali svi priču, kaže istinu, insistira se na istini. On je rekao strašnu istinu gdje svako može, njega ne interesuje sud naroda. Evo i ona je rekla, da, ne prija mi više u braku, ne po ovo, ono, isto, trpi osudu naroda. Pa šta taj narod hoće? Šta vi hoćete? Hoćete istinu ili ćete ova Zonjička izjavila ljubav, voli Janjuša i posle sat vremena mula s Markom? Da, no, ne znam hoćete to da komentarišete? Evo kad su svi dobri hoćete plemeniti, počne to što prave važne veze. Ja kažem loš sam. Znači, sudim je ovo ono, nemoj mi, molim te, samo početi plakat na tuđim sudbinama kao nešto ovo ono, a radiš stvari koje su grozota. Ovaj se raspado, ko Leš je bio prošle godine ovdje radi tare, ti što vani samo nek se plaća, pio i stavlja storije i zabavlja se. Da, na muku si mu sjedao. A ovaj razvalio brak i ne znam šta napravio i nju kao preljubnicu koja je najgore bila okarakterizirana, jel znaš kako ona drsko, nije ona... O, i prvo nije bilo srce. Da li voli Ša, ne voli. Ona je bila sa Ša, razvalila mu braka sa strane Đedoviću, njima govorila da je Ša igra. I da se sprda s njim. I zato su ljudi, razumiješ, bili kivni u kući i vani na nju. Šta radiš, ti jesi ti normalna jebota. Razumiš? Jako nezgodna situacija, razumeš? I sad ti meni... U to meni nezgodna situacija, sa s njim jebiga drug. Nisam drug, reality tu, dobri su, prirastu mi za srce, debil, debil, vidim da je 100 milijun grešaka. Rekao sam Dalilu 100 puta, Dalila, čovjek je životna avantura. Ona, žena, ne znam šta je to, za 5 mjeseci, pa nije normalna da uđe u vezu s ovim degenerikom, ne zove. Šta nju čeka, da ide sa njim po sudovima? Da sud kaže, sad će ja doći pa dođe da napravi sranje. Da čeka, kada će stapiti, ne znam šta. Dobro, sad ti tu već uključuješ mozak. Te... Naravno. Na, da, ali jebi ga, ja nemo, ja sam išao drugom. Pričamo, idemo srce. Vi druži, ja sam se, da, Dalila, ja sam se s takvim lošim čovekom zabavljao. Ona zna ko je. Desna, ja sam to sve vidio šta drugi meni govore. Ali ja sam se pravio lud. Na kraju. Mm. Nebitno. Kas to meni vi govorili? Pa mi on onda poslao poruku da je ona loš čovjek. Pa mu ja rekla da možda pričaš kad si s njom. Vidi, hoću da ti kažem, zaljubi se čovjek, ja vidim da je ona loša, vidim da ima krkaka, al džaba, ne može to jače od tebe, Bog. Da je srce nje bilo. I opet kažu, istini, koja je istina, Bog te jebe u pičku. Šta god kažeš, ja odgovaraj. A ovdje vidi, ovdje je istina jako zajedna. Pri tome, za sve ovo, najviše, čak ne krivim njene, najviše krivim nju za njihovo. Sama si od... Njemu sam rekao, sam si odabrao da se zaljubiš u udatu ženu, snosi posljedice. Sam si odabrao da se napiješ, da napraviš sranje, sam si odabrao da se baviš kriminalom, snosi posljedice svoju životu. Tako i ona. Sama si odabrala da se družiš sa njim, iako skrle priče, nastavila si, sam, to je tvoj izbor bio. Znači, sve sami. E sad, neko će to komentarisati, eto, da jedva dočeka, ja sam bila u pravu, ja sam bio, pa jebi, ja sam to mogu prokomentarisati prvi put kad bio nešto. Nisam, ubio sam u obladu kože, ispotao sam lažov zbog njega, u početku, posle malo i zbog nje, jer bi postala draga. Razumeš, pred vama, ja sam protiv toga da se piše, a on, to ne radi, on stalno traži potvrdu. Ako ti to ne vidiš, to, ti, kako ti potvrdu tražiš? U zmijarniku, pred ovima, da ona ustane da potvrdi nešto što čuje, pa ne mora, ako ti znaš da se s tobom najviše smeje, najviše smeje, što mora da kaže u zmijarniku to? Što? To sam ja on objašnjavao. Dobro, to je istina. Ako ti znaš istinu, neku, vašu, koju ni ja ne znam, ako postoji uopšte, šta te boli kurac? Šta će misliti Mića, Pera, Žit? Ja ne mogu. Ti ne možeš i rekao si za sebe. Pa, ova žena nosi odgovornost. Nije Deki još otežava braneći. Ma ne samo Deki, bre. Odgovornost života, svega. Treba izaći napolje. Sve ono što je napravila i to. Vi ne slušate nju šta priča. Ma znam ja šta... Kad dođe vreme, mora žena reći ili neće reći. Ili će proći jer to nije ni bilo. Ma dobro to, da li će reći to. I po meni, šta god da se desi s njenim brakom, to može da... Vas dvoje treba prijatelji sam da budete. Da ne ulazite ni u kakve zabancije. Ma znaš ti što se o meni malo prije nalupe to ovdje gluposti i posle uđe u izolaciju i promijeni priču skroz. Pa dobro, pa, dobro čovjek nije normalan, on je rekao da je poremećen. Pa nije normalan, nije normalan. Ali on je ustao ovdje rekao, ljudi, ja sam poremećen. Pa jeste. Jeste. Ali da rekao sam činjenicu.
jebeš ti te sad savete kad sam malo pre kažeš svi su ti govorili ovo ono, a ti si radio šta ti... Jeste, ali ja, no, niko, ali ja nisam nere. Bio normalan. Nećeš ništa propustiti. Ali ja nisam, druže, bio normalan. Što nisi čuo do sad. Isto ko i on. Evo ti kontra situacija, malo pre što si pričao za mene, Anđela. Tako je. Divna devojka. Sve. Čovjek mu se kaže, ne, sve, dovoljno da kaže, ljudi, nije to to, ne osjećam se lagano. To. I onda gledalci pita, a zašto on je baš, ona je baš divna? Neće čovjek da bude s njom, sad zbog gledalca da se smuje sad s Anđelom. Probo, vidio, ne ide, nema energije, ne osjeća to, to, razumeš. Što ga napadate, jer? Hoćete vi da mu nađete devojku? Tako ti isto i ovo. Kada uključiš glavu, od ukora. Mislim, daj Bože da se to sve srega i da se to, da se povrati na njihovo poverenje. I hvala Bogu, neka. Nek bombarduju vas posle. Ja 7. decembra idem na operaciju, ne mogu u januar. Mislim, ja mi je najluđi. Mislim, sam da odložim operaciju za 28. Ne. Daj, Miki, molim. Ne mogu. Majke mi rođene. Jesam ti rekla da si probudio depresivan? Da. Jesam ti rekla to? Ja sam znao. Ja sam celu noć razmišljao. Čim ja si odgovorio Filipu? Ja sam sve vreme razmišljao šta ću ja vama večeras reći. Dobro si razmišljao, Hrko je kao... E, gospođa, aj kad spava, pa kažu hrčem. Gospođa se šminka. Dobro, i njoj smeta što ja hrčem. A ovako će, Miki, hrčeš! Sad ja mislim, oni stoji, ona se šminka i njoj smeta moje hrkanje. Ja svak put se trgnem, ja neću da kuću. Ali svaki put smešno. Kad se probudi. Ali ja, ali nije smešno, znaš ti koliko meni, znaš šta znači kad te neko iz sna prene tako? Je užas, užas. Vidi, užas, znaš kad mi srce ovako ovdje.